Danas je dan 8. kod mame. Ostanite sa mnom do kraja videa da vidite šta smo to danas jeli. Posle doručka usledio je kupanjac kao po običaju. Na pauzi smo imali kuvani kukuruz šećerac. Dok sam ja uzela da snimim kuvani kukuruz, ona je već bila prazna šerpa. Kao što vidite, ostala su samo 3 klipa. A posle toga usledilo još kupanjca. Dok sam ja pravila ručak, za ručak su bile valjuške sa krompirom. Naravno, testo sam ja pravila jer je ukus mnogo lepši i skroz drugačiji nego sa kupovnim testom. I uz to smo imali salatu, odnosno paradajz. Od ručka do večere usledio je kupanjac, a za večeru su bile palačinke. Ne zaboravite da me zapratite kako bi bili naravno u toku sa novim receptima i kako ne bi propustili sutra posljednji dan kod mame, odnosno dan broj 9.